Pozdrav svima i dobrodošli u 21. epizodu podcasta Fantaziramo, totalno fantastičnog podcasta o Euroligi i o njenom fantaziju. Večeras ću vam samo ja biti domaćin, Luka. Rastko nije mogao da snima emisiju ovako kasno. Šta reći za treće kolo play-offa? Jako zanimljivo, kao i svako. Jako i čudno i zanimljivo i svašta je bilo. Što se nas tiče, možete nas zapratiti na YouTube-u, a pratiti na podcast RS. Takođe na Spotify, Google podcastu, Pocket castu i tako dalje. Idemo na prvu utakmicu trećeg runde play-offa. Real Efes, najbolja utakmica u kolu. Po mom mišljenju najbolja zapravo. Neko će reći da je to bila Bayern Armani, ali ja kažem da je to Real Efes. Jer je Real gubio 64-76 i napravio seriju 16-0 i pobedio Efes. I time ostavio sebe u igri za polufinale Euroligije, pritom igrali su bez Tavaresa, što je još jedan plus svakako. Što se Reala ovog tima tiče, Kozer 9, a Balde 15 indeksnih, Tajus 11, Garuba 11, Ljulj 22, Trey Tompkins 11, koji je podijelio stvari ovaj učinak sa Garubom, koji je igrao 32 minuta. Odličan igrač, 3 od 8 za 2 mu kvari prosek, imao je 9 skokova i bio je jako bitan faktor u napadima Reala. Ala Provitola samo 3. Dok u Efesu Larkin samo 4, Boboa 16, sjajni Vasilij Micić 34, Dunston 16 i to je to. Plajs minus 1, igrao je samo minus 45, Kruno Simon 6, Moerman samo 1, Šandli samo 4. Kad se gleda indeks, Efesov indeks je ukupan samo za 3 manje nego Realov, što je tu negde, kao i po rezultatu. Zaslužena pobjeda Reala, onako seriju je teško ponoviti uopšte i protiv omladinaca bilo koje ekipe, a kamoli protiv ovako jake ekipe kao što je Efes sa sve Larkinom, punim sastavom. I ništa, radujemo se četvrtoj utakmici, ovaj put navijem za Real, da bi serija ušla u petu utakmicu. I navijam i da je Tavares da se vrati u igru. To bi bilo okej, da se oporavi od povrede ako je ikako moguće. Zenit Barcelona, 70-78. Zenit sam na glup način izgubio utakmicu, pustio Barcelonu da se odvoji nekim nepromišljenim potezima. Što se indeksa tiče, Rivers 10, Will Thomas 21, Billy Barron 15 i Poitras 13. Doneli su vrlo bitne poene Zenitu kad je to bilo potrebno, ali džabe. Nažalost džabe. Pengos samo 7. Verujem da je dosta vas imalo Pengosa u ekipi. Što se tiče Barcelone, 28 indeksnih, sjajni Davis. Sjajni Davis, on je, ako Barcelona prođe, definitivno najzaslužniji za prolaz. Higgins 13, Kjurik 13, Mirotić 12, sad je malo bolje i dalje nije uhvatio svoj ritam. Pau Gasol 5, Hanga 8 i Hanga je bio bitan jako. Kelates 6, Abrines i dalje jako bled, 0 indeksnih poena. Barcelona sada ima meč loptu i za sad najveće iznenađenje za sad je što je Mirotić u tri utakmice svoje u play-offu zajedno sakupio 20 indeksnih poena, što verujem da malo ko je verovao u to. Ali ako Barcelona prođe, ne sumnjam da će da maksimum svoj u polufinalu i finalu Euroligi. Zenit ima šansu da pobedi su Barcelonu i da odvede seriju u petu utakmicu, što bismo svi voljeli da vidimo.
I to je to od ove utakmice. Bila je zanimljiva do samog kraja, recimo. Ali Barcelona je pred kraj već držala je prednost, onako videlo se da Zenit ne može da ih stigne nikako. Kao što sam mislio i za Real protiv Efesa, međutim, desilo se. Utakmica Fenerbahče CSKA. CSKA je prvi polufinalista Eurolige. Bruno, savršena partija Klajburna. Lindberg odličan isto. To je bilo dovoljno sasvim protiv CSKA, gde se Veseli, protiv Fenera, gde se Veseli vratio. Imao pet faulova. Takođe, u timu Efesa blizu pet faulova bio je Dverioglu sa 4. Znači imali su Veselog čitavih 15 minuta, koji nije promašio iz igra ni sa bacanja, ali je imao pet faulova, nažalost. Pierre 12, Bartel minus 2, De Colo 19, Tarik Biberović 11, Okvin 5 samo, Gudorić samo 8. Dok u timu CSKA Lindberg 32, Klajburn 38, Foytman 18, Hilliard 7. Znači, Foytman, Klajburn i Lindberg su dobili i izneli ovu treću utakmicu i dobili Fener u gostima. Žal, baš tuga za Fenerom, zato što izgubili su Veselog prve dve utakmice, izgubili su trenera, izgubili su samim tim kada je trener van, nebitno da ako on da li pripremao taktiku, da li pripremao taktiku on ili bilo ko drugi, ali on je bitan da bude, bitno da trener bude prisutan u utakmici, pogotovo treneru s kog su izrasli u ozbiljnu ekipu. I onakva sezona je baš bila dobra i nije trebalo ovako da se desi sve ovo. Nažalost, desilo se i Fener je očišćen sa 3-0. Treća, u stvari, pardon, poslednja utakmica, 85-79, Bayern Armani. Bayern je pobedio treću i verujem pobedit će četvrtu utakmicu. Što se Bayerna tiče, Vladimir Lučić 35, indeksnih sjajna Lučić, 19 kako Juan Johnson, Šiško 10, Cipser 13, Baldwin samo 8, Sili 2, Jalen Reynolds katastrofa, 5 samo za 8 minuta, igrao je samo 8 minuta. Dok u timu Armanija Panther samo 5, Ledej samo 4, Shield samo 7, Delaney ima 21, Rodriguez ima 11, ostali svi jednocifreni, bliže petici nego desetki. Šta ovde moram istaći? Wade Baldwin nastavlja sa svojim glupostima i neverovatno je da čovek, ja bih mu uveo kazne za ove faulove što pravi. Znači, on je imao tri faula pred poslednju četvrtinu i umesto da ta četvrtina prođe uz njega vrlo sigurno, on je sebi dozvolio da napravi dva faula za 7 sekundi i da bude izbačen sa utakmice. Tako da ovih 8 indeksnih opet sa 5 ličnih grešaka je super za njega, ali da sam na mesto kluba, ja bih mu stvarno uveo penale za izbacivanje sa utakmice. Pogotovo kad je on sam kriv, što jeste bio slučaj i ovde. Bayern će verovatno dobiti četvrtu utakmicu još ubedljivije i onda ostaje žal za onim košem, za onom lošom odbranom u prvoj utakmici u Milanu, ali vidjet ćemo šta će se desiti u petoj, ako dođe do pete utakmice. Lično verujem da može sad u sve tri utakmice doći do rezultata 2-2 i da se ide u petu utakmicu. Što je realno želja košarkaških ljubitelja širom Evrope. Da se pređe sada odmah na sledeću rubriku i da se brzo pređe ta rubrika, pošto nismo prošli baš dobro ni Rale ni ja. To su naše preporuke. Što se preporuka tiče, Tomkins 12,1, Reynolds 5,5, Gudorić 8 i Larkin 4. To su bile moje preporuke, a moji kapiteni su bili Baldwin 17,6, duplirano,
Lučić 77, duplirano, Lučić je jedini iznad cijelo kola, od mojih preporuka. Pengo samo 7, puta 2, 14, i Dekolo 38, što se može reći da je neki prosjek. Inače, u emisiji opet takvi su uslovi da se snima jako kasno i Fantasy dalje ne izbacio cene. Niti povećanje, niti smanjenje, tako da ne znamo i dalje cene. Što se Rastka tiče, Davis je imao 30,8, Baldwin imao 17,6 i Boboa imao 16, tog su mu kapiteni bili Dekolo, Veseli, Pengos i Reynolds. Dekolo ima 38, Veseli 12, duplirano, Pengos 14, duplirano i Reynolds 11, duplirano. Što se njega tiče, može se reći da ima loše kola sa kapitenima. Naši timovi u ovom kolu opet totalno su nebitni, jer opet ne znamo da li će se vratiti Tavares ili neće i tako dalje. Ne znamo ništa do početaka utakmice, tako da niti imamo nove vesti za povrede. Mada je Pablo Laso rekao da nije baš siguran da će Tavares igrati u utakmici 4. Ali ja ne sumnjam da će ga osposobiti. Sad već za utakmicu 4, gde im je potrebna pobjeda da, za 2-2, verujem da će uspeti da ga osposobe za utakmicu. Tako da ovaj put preskačem naše timove. Povrede isto ne znamo. Ne znamo šta se dešava sa povredama. E sad, naše preporuke. Ovaj put ću samo ja izvoditi preporuke, zato što Rastko nije u mogućnosti da nam da preporuke, jer spava verovatno. Od timova Zenit Barcelona, ja mislim da će tu da bude jako, jako zanimljiva utakmica. Kako su kola išla kontra, i ovo je kolo bilo kontra, Pengos je u prvom i u trećem kolu bio očajan, na primjer u drugom je odličan, i ajde ići ću tom logikom da će Pengos biti odličan protiv Barcelone kod kuće. Što se Mirotića tiče, opet veliki rizik izbaciti ga u svim ligama u kojima se igra, u bilo šta što igrate, opet veliki rizik izbaciti ga je izbaciti ga. Iz te dve ekipe, Pengos i Mirotić. Iz ekipa Bajerna nesumnjivo Lučić, opet i sada Baldwin, mada dosta sigurnije. Dosta sigurnije nego Lučić. Reynoldsa ne znam, s njim ne znam šta se radi. Dok iz tima Milana može se probati sa Panterom i sa Šilcom. Ovo sve ostalo, nema poverenja u ostalo. Što se tiče Real Madrida, ako dođe Tavares, Tavares, ako ne, možete pokušati sa Garubom i možete pokušati sa Tompkinsom, pogotovo ako ne bude igrao Tavares. A što se tiče Efesa, sad Vasa je odigrao odličnu utakmicu, vidjet ćemo kako će bude sledeća. Ja mu dajem uvek 15+. U Efesu Vasa i Larkin, u Realu Tompkins i Tompkins i Garuba. I to je to od ovih mojih preporuka, pošto se četvrta utakmica u stvari ne igra više, CSKA je prošao, tako da ćemo imati jedno prazno kolo, to je praznije nego inače, jer imamo samo tri utakmice i biramo sam timove, biramo igrače iz šest timova i bit će jako zanimljivo. Što se toga tiče, idemo na našu poslednju rubriku, a to je kako će da prođu, ko će dobiti 10%. I tu ću biti isto kratak sa analizom. Zenit Barcelona, verujem Zenit i verujem da će bude gusto. Bayern Armani, Bayern i Real Efes. Tu bi trebalo Efes uz dosta poena Larkina.
to je to, nažalost, po ovaj podcast traje dosta kraće ili na nečiju sreću, verovatno neko voli da sluša, ne voli mnogo da sluša ovo. To je to od naše emisije. Možete nas zapratiti na svim kanalima koje već znate i koje nas pratite. Voleli bismo kad biste nas zapratili na YouTube-u, pretplatili se na naše kanale na podcast.rs, Spotify-u, Google podcast-u, Pocket Cast-u i tako dalje. Hvala vam na slušanju i vidimo se već pred Final Four ili pred petu utakmicu. Verujem pred petu utakmicu, barem dve od tri ove preostale utakmice. Pozdrav!